Koji? Ovaj što si ti sad uzeo. Aha. I ova što si dao, ovo. Onom, aha. Blizanci, ja mislim. Pa sad blizanci, oni svi braća i sestra, samo što su oni isti, identični. Drži, ajde. Drago mi što svi učestvuju. Nema da jedan neće, znaš. Nego se svi igraju. I evo ga, piranica se uhvatila, ne popušta, luda je ko struja mala. Bravo, mašine, bravo.